Iskreno, kazne su male, treba da budu što strožije i što veće. Na poslednjoj sednici Skupštine opštine Bačka Palanka doneta je odluka da će kazna za bacanje smeća iznositi 20.000 dinara. Pitali smo građane šta misle o tome. Šta mislite o novim kaznama za bacanje smeća na ulici? Podržavam ih. Mislim da je to rešenje da naše okruženje bude što urednije. Svima nam je u cilju da nam ulice budu čiste, da ličimo na uređen grad. Mislim da je to skroz okej. A šta bi još moglo da se uradi? Možda mladima ubediti neku svest da više vode računa, da ne lupaju, da ne razbijaju. Bilo je slučajeva kako se igralište izgradilo, da su deca polupala i tako. Menjanje mentaliteta iz korena. Super, podržavam. Moglo bi još i gore. A da li mislite da će to biti dovoljno? Našem narodu sigurno ne. Malo više kazne, možda će se nauče reda. Da li mislite da Bačka Palanka ima dovoljno kontejnera, kanti? Pa ima i na svakom ćošku po dve, tri. Mogli bi se još da ubaci za metal i za plastiku malo više. Šta mislite o novim kaznama za bacanje smeća na ulici? Pa iskreno, kazne su male, treba da budu što strožije i što veće. Da li mislite da još neka mera treba da se donese? Sem da se povećaju kazne, ništa više, zato što su i klub, ovi kante po parkovima polomljeni i nema gde da se smeće baca. Ovde u gradu ima jako malo kontejnera. Treba neka strožija mera, ali što se mene tiče, veće kazne bi bile okej. Okay. Treba je da budu kazne. Treba kažnjavati. Zašto bacati? Zašto praviti smeće svuda i grad svoj uništavati? Nije u redu. A sem tih kazni, da li mislite da ima dovoljno kanti i kontejnera po gradu? Ima, baš ima i kanti i svega je. Ja vidim da moji unučići neće da bacaju papiriće svuda, nego baš trči mali, jedan najmanji, on trči i traži gdje kanti. Mislim da su veoma dobre i da bi trebalo primeniti još rigoroznije. Građani se uglavnom slažu da je ova odluka trebala biti doneta, a ostaje da vidimo koliko će ona biti efektivna.